Znam da ste svi jedva čekali džunglu i nije bilo neko vrijeme, međutim, ako ovaj video bude imao 6000 lajkova, znači braćo, 6000 lajkova, druga epizoda izlazi čim prije, tim bolje, jel tako, međete, kako tako šta ima? Tako je i nikako drugačije, ja yes, lajkujte ovaj video. Lajkujte ovaj video i obavezno pogledajte Impeto video koji je izašao bukvalno prije 1 minut, razumiješ, imate link dole u deskripciji, znači Burazeru i Padin i ja smo pravili njegov kip i pogledajte. Gledajte na šta liči, znači iskreno samo mu brada fali da bude original Djed Mraz. Ej, nemoj si ti ljut, ali ja. Stav ću ja te brad, vidjet ću ti kako ti izgledaš. Slušaj, ej, moram nešto reći, Buraz. Opet ću ja te braće staviti, ništa si ti. Slušaj, kake gaće, pusti to, slušaj me sad dobro ovako, Raki. Znači, to je bilo prošlo, znači, Buraz, skontali smo dok smo pravili ovaj tvoj kip, jel tako? Ja skontu, aha. Pa dobro, ja, uglavnom ljudi, ima jedan mali problem u vezi mog kipa. Koji je problem? Dođi vamo, Raki, dođi vamo, ništa me ne zanima. Problem je, mislim, mi nije problem, ali je problem. Pa nije problem, ali je problem, ja. Znači, braćo, za jedan blok sam širi napravio sebe nego, razumiješ što sam zapravo trebao. Ja ne znam otkud ta pamet, čovječe. Marš, majmune, jedan majmunski, nisam se ja mogu. Pa čovječe, ja sam tebi pomagao i ti pogriješi da tebi nisam pomagao. A dobro, ali pogledajte ovo, braćo, znači, Buraz, ovdje je kod mene 5 blokova, treba da bude 4. Znači, e sad, šta mi radimo? Nećemo normalno čitav kip da rušimo. Nego, Buraz, šta radiš, Timpe? Šta radiš? Tražim iron. Pa evo ti konjino jedna, znači eto ti tu iron, dao sam ti, joj ljudi moji, ništa čovjek nema, ništa čovjek nema. Ali nećemo to sad odmah, halo. Nego šta ćemo, kućemo. Da ti objasnim neke stvari, da ti kažem. Ej, jabo, pa ti s meni rekao da imaš neku, joj, mogu mi iz gluposti ljudi. Imam neku žestu, a nije glupost, slušaj me, joj, ne znamo dakle da krenem. Ajde, evo ovako ćemo, ajde ti mene prati i slušaj me. Dobro, evo, pratim te i slušam te priča. Sjećaš li se ti u prošloj džungli? One sve priče vezane za duha i tako dalje i tako dalje, kako nas je progonio, ono, javljio se svima, sjećaš se? Pa dobro, to je bilo prošto, međede, to je prva sezona bila, pa i? Ja u prvoj sezoni, javljio se i meni, javljio se i LDI tebi, javljio se svima nas javljio. Svima se javljio i bilo prošto, mi ošte odatle, on je tamo valjda ostao i to ti je to, jes, tako je. Dobro, ja, jes to, tako je, ali svi smo zadatke ispunjavali. Pa jesmo, kako nismo ispunjavali, dobro, ti s najviše, ti s nas prevare, znači, krsko i jasno, izvijeste, ljud, stvarno nije bilo u red prema nama dvojice, ali ajde. Neki početak i stvarno neke čudne stvari se počeli. Kakav bilo početak? Ja ne znam, jesi li ti imao neki, mislim, sve ove neke stvarčice, kad pogledaš, stvorilo se ovo, stvorilo se ono, sve to ima objašnjenje. Kako objašnjenje, ne kontam te ništa. Da pričaj, čeče, normalno, šta tu mutiš, znači, govori, imam posla danas, trebamo dosta nekih stvari u rat, valjak i preprav, koljino jedna. Duh je tu. Ko je tu? Duh. Pa daj budalo, ba, pa nemoj meni prospati te priče. Ozbiljno ti kažem, ko jedan vratio se duh majmune, a to? Kaka bolan duh budalo, jedna to te neko prank, mislim Krsko te prankuje, razumijem. Niko mene, jest Krsko me pokušao prankovati jednom, ali sam skontio da je on, slušaj me ovako. Ja dobio zadatak, što? Kaka bolan zadatak? A dobio zadatak da napravim dvorac konju jedan. Impe, bolan, to te Krsko prankovo sto, pa jel ti životac sad vjeruješ, pa koliko je prošlo kako je počela ova sezona? Ljud, koliko je prošlo ovaj epizoda, znači sve ukupno. Evo, ovo je zadatak od Krska, jel tako? Ovo, zadatak by Krško, pa dobro, ovo je očigledno. A ovo je posljednji zadatak kojeg sam dobio od duha. Tunel, šta je pa ovo im, halo? Kažem ti ja majmune da... Majmune jedan, majmunski, jesam li sad dobar, odlučio sam odmah na početku da vam kažem da mi se duh javlja, ne znači, jeska i prokopaj tunel pravo do dvorca, kada to uradiš dobit ćeš nagradu na svom tajnom mjestu. Ljudi, ja ti kažem, majmune, šta je ovo konju jedan, opis nas iznevjerio, ljudi moji izdajice, ljudi moji izdajice. Pa jesam lijevo rekao. Pa kad si rekao, kad si ovo dobio, da im reći, kad si dobio? Prošle godine. Molim! Pa ja? Pa Buraz, ti se sprdaš na maba. Ne sprdam se, dođi vam, imam još nešto da ti pokažem. A stani, kakav tunijel, šta, kakav tunijel, ne konta? Pokazat ću ti sad, čekaj, samo sekund. Znači, dvorac i ti pravio iz tog razloga, jel? Sad čekaj, tu napolju sad čekaj. Ne, Impe! Šta je? Šta li sad ljudi moji muti, šta li sad muti, daj men samo to znat. Evo ovako, ova knjiga je... pretpostavio. Braćo, ovo stvarno baj duh, ja sve vrijeme kontam ti isprdaš, znači... Otkog je to? Šta je ovo, baj duh isto. Dugo se nismo vidjeli, vratio sam se i vrijeme da ponovo radiš zadatke za mene. Ako si spreman, daj mi neki znak tako što ćeš napraviti nešto veliko što ću primijetiti.
E, ja. To nije duh. To sam ja skonto i to mi je prva poruka koja je došla. Ja kontam šta je ovo, znači duh se nikad nije javio u Booking Feelu, jel de? Ja to duše nije, ali piše baj duh. Ali stan to znači da sam ja ovo mogao napraviti, majmune. Mogu osjetiti. A ovo, ovo nisam, ovo nisam 100% impe. Ovo je prva znaš. Poruka koju sam ja dobio od duha. Prva poruka. A dobio sam ih sve ukupno tri. Tri, jel? Jo, ljudi, ja, ovo sve ne sviđa, braće. Znate koja će biti priča? Znači, slušaj, ja već pretpostavljam. Ti, Buraz, nešto spremaš, 100%, ako je ovo ništa sve istina. Ništa ne spremam. Ja hoću da vam kažem da budemo svi načisto. Aj, čitaj. Zdravo, Impe. Pokušao sam ti se obratiti mojim jezikom, ali vidim da nisi baš primijetio. Sada kada si napravio svoju kuću, mislim da je sigurnije da ti se ovako javim. Očekuj moje poruke. E, sad dolazi ovam. Sam sekund. Šta za stojim sekund, dolazi ovam. Baj duh, ozbiljno, baj duh, ljudi moj. Sjedaj vam. Evo, sjedam, sjedaj, voz nešto. Pedala. Da, ovo si mogao i ti ranije vidjeti da sad vidiš da je sve istina i da je to... Ali zašto ti mene ovo govoriš, da ti meni to reći? Pa hoću da ne bude kasnije, Impe, nisi rekao ovo ono, razumiješ? Ja, sad da bude, garant odmah, nešto... Odmah, sad ljudi, garant je nešto u Kenju, braću, garant je... Ništa, ja u Kenju nisam. Pa šta je nešto ne vjerujem. Sjećaš se ovog ovdje, ovo smo pravili, znači ovaj ovdje, kako se ovo zove? Pa groblje, međede, ja. Dobro. A vidi ovo se pojavilo ovdje, ovo niko nije napravio, znači ja 100% nisam napravio i pojavilo se. Vidiš ovdje šta piše? Pa ja sam... NPVRIDOA... Vidi ovo života. Pa napravi dvorac valjda, jel to? Ja, pa to, pa u knjizi, znači pa to čekaj. Su pročito, Du se javio i kaže da je pokušao svojim nekim jezikom da mi kaže da napravim dvorac i to je zapravo to. Tani ba Impe, čekaj sekundu, ja sam ovu građevnu vidio, znači ihaha, kad smo mi ono napravili pa nakon ja možda kažem. Malo vremena je se ovo pojavio. A ja sam poruke tek kasnije nekad posle dobio, razumiješ? Pa zašto je duh odlučio baš tebi da se obrati? Zašto? Pa zato što je vjerojatno meni najviše vjerovu. Tebi najpa normalno kad zna dvojicu izdo 1000 puta. Ni onaj magarac sigurno nije džaba ondje onaj Onyx, razumiješ? Koji bo? I ja, on ima neke pa, veze. Stani! Pa ja pa čovječe! Buraz, da te pitam ja nešto, da te pitam ja nešto, ej. Da li ti misliš onda da to ima veze s ovim bunarom želja? Ej, vidiš, i to znači, sam ja vidi, razmišljam. Ovo je meni na prvu bilo razumije. Totalno neočekivano, mislim, razumiješ. Hoću da ti pokažem koji sam posljednju stvar koju sam dobio iz bunara želja. Iz bunara želja? Ajde da vidim, ajde da vidim šta je, kud je, kak, pa želim ovam, gdje ću vam, man. A, ovdje nije nikak. Pa gdje ću neći kopat konju jedan konjski. Pa kopat, evo, jesu tu. Šta ba kopat, tu sam. Da, evo sad. Šta je bolan to im? Vidi šta sam dobio. Pa stani! Što moj pikak sako, dobro moj brže kopa. A ja ovo dobio z bunara želja. Pa onda definitivno, čekaj ti hoćeš reći da sam ja dobio ovaj pikak od duha. Pa ja pretpostavljam jer ko će napraviti, razumiješ? Ko može napraviti takav pikak? Ljudi moj, aj, ne ovakav. Znam šta vam rekao braćo moja, definitivno ovdje nešto me smrdi, smrdi. Još jedna knjiga. Ima li još šta? To je druga knjiga po redu. Oj živote, pa koliko ti imaš tih knjiga Demrec? Pa tri. Tri ove što sam dao. To je sve što aha, ne, da, dvije si meni da, pa gdje je treća? A ona što sam ti prvu dao, tunel. Dobro, znači, dobro. Aha, evo znači, treći, znači, napravio izvijen, sam dvorac, drugi zadatak je da napravim tunel i to je to. Hajde sad da pokažem tunel što sam napravio. Pa ti već to napravio, pa kad je, pa... Pa napravio ja to od Ramona. Pa stani, a što ja nisam vidio taj video kod tebe na kanalu? Pa sjećaš se kako smo mi to zabranjivali. Konjino je jedna pesma, se fino dogovorili ti, Krško i ja, mislim, na trojica smo pričali za to. Evo, jesam sad sve rekao. Pa jesi Roki rekao kad je se desilo, mislim desio se neki problem pa on rekao. Nije nikad. Šta jeba ovo im, pa JD? Ovo tunel napravio ja, direktno ispod dvorca, sve do piramide. Koje piramide međe? Piramide, one tamo iz daleka u daleku. Ona Krskova, ona mala piramida. Mala, koja se sama napravila. Kako ba sama, ono je Krsko napravio međed. Što je? Šta je? Ovog puta vjerujem Krsku. Što vjeruješ Krsku? Pa jel ti on rekao da nije ono napravio? Pa rekao je čovječe da nije napravio, on počeo praviti i u sljedećem videu, znači kad smo došli do tog, bukvalno napravljeno samo. Stari bolan čovječe, koliko će ja vidio, nema kraja tunel. Ima, ništa s njene. Dobro, da moj sprda života ti, znači. Viš ti koliki sam ja tunel morao napraviti. Bježi, spor si, znači skloni se. Al, Šone, nisam ja taj tunel pravio s ovim
pikeksom što sam dobio. S kojim pikeksom? Nego prije ovog pikeksa, ja kopao sve. Normalno, no, razumiješ ja, ti mene. Ja. Pa jesi imao barem dobar enchanting na pikeks? Ma nisam, vjeruj mi, potrajalo i to. Eto, stigli smo. Šta je ovo? Pa to je ta nekako pa tajna bazica. Pa jesi morao i ovo, znači sve si ovo. Ja. Aj gore, penj se. I gdje ćemo sad, tačno tamo izađemo? Directly ispod piramide, vidiš. Vidi česta nekog, šta je ovdje u čestu? A tu je bilo, ne znam, ne sjećam se nija šta je bilo. Nema ništa, nema ništa, dobro. A to je to, vidiš. O, Buraz, jel realno ovo? A koliko je te vremena sam trebalo za ovo? Puno, jako puno. Pa ti nisi normalan, ljudi moji, pa znao sam ja. Ma znao sam ja, pježi, pa ti sve morao, ne mogu da vjerujem, ljudi moji, opet nas iznevjerio. Znači, opet si prvi počeo rad za duha. Ja sam, brala, ma što sam rekao uopšte, ja sam konj. Pa čekaj, što, pa nisi ti konj, nek si rekao, ništa. Daj mi hrane. U redu, gdje imaš hrane, jel ništa? Eto ti, znači da me ne prozivaš, ja odo spavat, a mi se vidimo i čujemo sutra ujutro, aj zdravo. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, koliko li ovaj to krio od nas dugo, daj meni samo ma to znati. Ma nisam dugo, možda mjesec dana, ali ja u tih mjesec dana Buraz, sam dva put u džunglu ušao. Pa, jesi baš istog razloga samo dva put u džunglu ušao? Pa, tamo vamo. Pa, što tamo vamo, što? Da i jesam i nisam, bojao sam se da neću dobiti još koji novi zadatak. Pa ja te pitam, jel baš istog razloga samo dva put ušao, to te pa, pitam. Pa, otprilike, ja. Znači ušao bi više puta da se to nije sve izdešalo. Vjerovatno, ja. Pa dobro, vjerovaš ti, znači Buraz, budi li mi kakav prank u skorije vrijeme, jel neki se problem desio s nečim, znači tebi se prvom obraćam i znam da ti stojiš iza tog, samo da ti kažem, a sad mi pomozi da ovo srušim. Ja, prank, znači, ti prank, znači moramo im padne ovo sred, sad Buraz, znači ovdje je katastrofalna, mislim greška moja znam, bila. Znam kad ti napravio grešku. Baš konjine jednom konjska, znači opet me prozivaš, nemoj to da radiš, hvala. E, Impe, moram sam nešto da provjerim, brate. Znači, da li mi je i, pa ja moram bukvalno sve srušiti, znači za jedan bok. Pa sve čitav ovaj jedan bok. Čitav, znači red da srušimo, ljudi moji, šta je tu je, tako je, kako je, desilo je se što jeste desilo, vi ukoliko još uvijek niste lajkovali ovaj video, lajkujte i napišite da li želite još džungli. Znači, da li želite još džungli, a želite 100%. Znači, lagano, iskreno, Buraz, ja ovaj, ne znam šta bi te rekao što se tiče ove cjelokupne situacije, opet kažem. Ne znači, znam, ja, reci potom, mi, vjeruj mi nešto, znači šta mogu doći mi pomoći, pa, tako da se sliči. Jel Krško zna za ovu čitavu priču? Ne znam, nisam mu stigao reći gdje nis, ko, nema ja konja nigdje. Dobro, vidi, Buraz, on kad sazna, ne znam kako će ovo biti. Znači, što ne zna, ha? Pa zato ne vjerujo se nas u prvoj džungli, radio si za pa, duha. Pa sam ja kriv što mi se duh javio. Pa aš nisi ti morao rad zadatak. Pa, ali možda bi nam srušio sve. Pa, a to možda šta bi, pa čekaj, on nas treba, jel tako? On nas ja treba. Ne znam ja koga trebaš, on je možda bi napravio problem. Ja pa te ti meni objasni zašto čovječe, znači zašto mi ne možemo normalno da preživljavamo. Evo, a ja sam znam, ka, taman konto druga sezona je rekao bit će normalna, ali eto. Treba, ali ovo je jako napeta pa stvar. Pa jes, napeta, a pomalo i naše sta Impe, bolam, vidiš šta smo uradili od mog skina. Dobro što ti to... Ja, glavu pa, ti napravi već. Već glavu završio, jel? Dobro, ja, evo ja ovdje noge završavam. Znači, ako ništa, barem je ovaj moj skin jednostavniji za napravit. Tako da barem nešto. Jest, mislim, jednostavniji je od onog kog. Dobro, ma šute moj sad tu, prepravlja. Pa šta ću ja? Joj, e, Buraz. Znači, Krško me prankovo ovdje. Mislim, pokušao da me pranka. Iskreno, ja trdno me, znači, Buraz, trdno me dobro, ali dobro je sve na kraju se završilo, kontao sam da slučajno ljudi nema ovamo dole lavi, ali nije bilo, znači, inače ja mi zapalo čitav ovaj moj kip, što poginu? Pa ha? Evo, ne znam, zeznuo si me ovdje, srušio si mi. Što sam te zeznuo, međete jed? Pa sad ja, i zato ja krivio. Pa najlakše je drugo krivivat, ljudi moji. Pa eto, znaš valjda ti. Još bo. Šut, čekaj da sad ovo maknem znači, dole. Znači sam treba sus sad za po jedan blok, znači idemo ljudi moji ovdje crna vuna. I ovo evo, ne možemo... Evo ja ovdje ovo. Jesi to Roki, uh-huh. to samo radi, znači čekaj. Meni su ove patovnice, joj moram skin to vidjeti, znači ovdje patovne. Ma ja ovdje i kod mene jedan, ne dva bloka brate, dva bloka mi idu ovi. Stani. Dobro. Ma ne, jedan ovdje idima, jedan. Zato što ljudi moji vidite i sami ovaj blok je malo višti nego ovaj ovamo. Tako da to ćemo nasredimo. Jao, brate moj. Mnogo je ovo teško mogu ti reći. Jel de? Pa ja sam mislio iskreno da će biti lakše, ali ajde. Evo, šta je tu je? Ovo.
Ništa, ova strana je srušena, Buras. Ovo i ovo je srušeno sve. Znači, je li izjednačeno tu? Jasno, to je to. To je to. Eto ga, to je to. Sad ovamo super. Sve popunti, jel da crnom? Ma jaba, stani, tu crnom ja, ovamo bijelom ide. Znači, ja ću s bijelom, ti sa crnom radi, to je to, Raki. Znači, laganini. Ne znam, ću znati. Evo, što ovako, ćeš znati? Šta ti je problem? Možda će ti fal blokova, Impe, dosta blokova je pa, palo dolo. Pa sigurno da hoće fal blokova, ja šta. Ne veze, ali vidi, u stvari neće ba. Mislim, znam si koliko ti je palo blokova, Buras, pa zato što smo sam tu uzli za pojedno ovu čud. Ma hoće, nemam ja puno, imam još 13 blokova, morat ću otići dole. To će onda biti problem. Eto mene, tu sam ja, daš ti ja, brate, čekaj. Da vidimo gdje smo kut. Ali nemaš niti dovoljno. Joj, sam se ja ovdje zezno, Impe, ja šta sam, jel de? Mo, ne znam. Čekaj. Modo dolu uzeti ove blokove. Joj, ljudi moji, totalno smo se izgubili, braćo moja. Ma ja trebao sam ja ovo za jedan. Čekaj, nisam trebao, ba, dobro je ovo. Ovo sam samo ja slušim. Čekaj. A ovdje nešto tu fali, tu sušto. Ovdje fali, bilo, znači evo ga, hop hop, jel gotovo sad? I jao, vidi gore šta si mi napravio od glavi, konj uždaro jedno. Pa ti nije normal. Pa vidi gore, balan, a dobro, nije strašno. Nije strašno. Šu, dobro ti rekao, ja sam se isto izgubio, brate, ovdje. Tako, znači, lagano. Gore. Znači sad dodat, imam sam 13 blokova. A stani, koliko kod tebe vamo vjeri glava? Jedan ili dva bloka? Ja mislim da ti vjeri jedan blok. Pa znači ti trebao za još jedan ovu suzi. Ne znam. A u brate, šta si ti uradio? Sad te nogom u glavu udar. Evo ti blokova. Evo ti blokova. U, stani bala. Ovo su blokovi od tvog skina, međe da jedan. Pa gdje su tam blokovi koji? Popadali svi vjerojatno dole. Joj, sad valja silasti potu. Pa, ali unutra, ja sam stvarno sve pokupio. Pa zato ti kažem, a unutra je najgore, Buraz, iskreno, da vidimo, ljudi moji, evo ga, znači još koji blok i gotovo je ovo, nadam sam da nisam gdje rupu ostavio, znači jer ako jesam, bit će veliki problem. Hajde ti što si napravio široko, ja sam sve završio. Ti si glavu preširoko napravio. Nije preširoko, nego trebalo zapravo za dva bloka da izvjeruje nazad, jel, možda i ne, a? Za jedan blok da izvjeruje. Za jedan, ma jeba, ništa, ovo popuni ovamo. Da li sam ovamo, ništa, to je to. To je to. Imaš ti dovoljno vune, Borac? Ne znam, ja ovo rušim. Pa šta rušiš? Pa aha, rušiš ovo, dobro. Ja nam ovamo rušim ovo, znači sad mogli i past lagano. E sad ovo treba popuniti. Stani, ne popunjaj ništa! Što? Stan da prođem! Dobar! Dobar, šta je ovdje, Impe? Aha, ništa, ovdje je sve u redu. Odlično, to je to, ljudi. Ja se nadam da smo mi ovo završili. A prednja strana? Sad... Šta ova prednja strana? Šta će im prednja strana? Treba i prednju. Ma ne treba ništa, prednja je super idealna. Znači, silazimo dole trenutak istine da vidimo šta smo uradili. Šta smo na... No, ovo je majmune. Impe. Dobro. Vidimo dalje. Vidi majmune. Ostane gore blok. Ostane gore blok konju jedan. Dobro, pa to je to, Impe. 1, 2, 3, 4. Ja mislim da nešto ne valja. Što ne valja, brate? Sve u redu. A? A jest, prednju se stranu. Pa ti vidi si go, nazad Impe. Vidi oko konj, šta je? Pa što si mi ono uradio, gore mi jedan blok ostao, vidi. Pa ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, braćo. Znaš, stan da pogleda, ja jaba. Ne znam. Ma ja znao sam ja, morao si ti meni nešto, namjerno si ti meni ovo uradio. Znači, namjerno si ti meni ovo uradio. Vidi ovo, moram još, jao, nemam blokova više, Impe. Aha, dobro je, mogu dohvat. Dobro, širok, taman. E, sad je uredno, znači da vidi. O, Impe, ovaj moj pikeks nije normalan kad ne pogine radi ovo. Vidio sam. O, brate moj, da vidimo, jel to? Ma to je to, Stabora. Ma ja šta nego, završili smo, znači ovo izgleda idealno. Idealno. Evo, Impe, znaš šta bi još trebali, ali to ćeš ti morati u svom sljedećem videu. Još malo da poradiš na ovim nogama, iskreno, Borat. Detalj, malo. Ništa, braćo. Čuli ste sve, vidli ste sve, Impe mi otkrio, pa iskreno ovo je jedna od najvećih tajni u džungli. Pa, mi ja smo u međuvremenu isredili ovaj moj skin, tako da, hvala ti, eto. Ne znam šta bi te rekao, majmune jedan majmunski, znači o tom potom. Braćo, posjetite Impetov kanal, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!